sporazumni razvod najbolja stvar. Potpuno se slažem. Sporazumni kao ljudi. Pa ti imaš pravo na svoj život, lepo si rekao, pa imaš. Pa šta mene ima da dira? Ne daj Bože povređuje to što sam ti ja lavor prala kad si imao stomačni virus. Što sam ti metala rakiju, oblogirno od rakije. Sad ćeš nestalo alkohola u kući kad si imao 38 temperaturu. Ili kad sam ja imala 38 temperaturu, a ja sam tebi kuvala zdrav ručak i tebe je lomilo, bilo je 36 sa 8, ne se sećaš? Pa slala sam te na more. Pa ja imala pare za more, nisam imala za dvoje, ja dala tebi pare za more, pa šta to me... Meni ni ne smeta što si ti fifici dole stalno otpušavao sudoperu, dok sam ja ovde učila na YouTube-u da svoju otpušim. Meni to ništa, ti imaš pravo na svoj život. Čekaj, ti misliš da ja imam pravo na to, a? Ma imaš pravo, kako nemaš? Znaš šta, evo ti ovde papir na cipelarniku, potpiši to, doću sutra po to i još nešto ako bude trebalo se konsultujem, divna si. Doći. Za još ovakvih videa zapratite kanal, lajkujte, šerujte, klikajte, tagujte, objašnjavajte, sve radite i družimo se i dalje.